account has been blocked due to abuse words forever. To unblock, please contact us at customer trovo.live. This account has been blocked due to abuse words forever. To unblock, please contact us at customer. Šta je poenta? Palim taj dan, palim tu noć telefon i iskače mi da sam banovan. Ja rekao ono, brate, znaš, šokirao se. Ulazim na Discord, u 4:30 ujutro, ulazim na Discord i javlja mi se agenca Trova. Viđali smo mail, ajmo, pa taj mail je svakako samo za Trovo, tako da eto ti slobodno, tamo ako uspiješ da ga vratiš. Imam na njemu zaglavljenih $6,000, pa probaj da ga podigneš. Šalim se, ova sam troll bačio. Slušajte. 40 minuta pričaš GG. Odavno se nisi ispričao ovo s vama, a ovo baš ono moram da vam ispričam. Meni se javlja agent ovaj na Discord, Stone Crypto. I kaže mi da hoće da popriča sa mnom u pozivi sa mnom i sa Kuljom. I zakazali smo sastanak za jutro u 6 i on mi saglašava da je baš loše to što sam se ponašao tako da ovo, da ono, da oni ne mogu to da dozvole, ali mi ne govori da sam banovan zbog Discorda. Nije mi rekao da sam zbog Discorda, nego mi je da sam banovan zbog toga što sam loše riječi rekao Double Aimu. A samo sam ga par puta uvrijedio, kunem vam se. Znači, samo sam ga par puta uvrijedio. Zbog toga sam ja banovan perma do kraja života, moja ličnost. Moja ličnost je banovana do kraja života na Trovo zbog par uvreda. A svjedoci ste, u zadnjih mjesec dana streameri međusobno psuju jedni drugima mrtve. Mrtve psuju i dobijaju banove na 2 dana. Ali oni su htjeli u tom trenutku da se otarase Luxa 27 i zbog toga Lux dobija permaban. Ja nisam glup. Znači šta je fora? Kažem vam, tad sam bio klinac, nisam umio da se ponašam, nisam umio da budem mangup. Nisam umio da budem mangup, da budem ono šmekerski iskuliram, stavim sa strane, bit će nešto novo. Napušio sam, bukvalno sam napušio kurca, brate, tog agenta, svašta sam mu rekao. Kad mi je rekao, jer je prvo sazvao sastanak, prvo je sazvao sastanak sa mnom i s Kuljom, saopštio nam je, slušaj to, saopštio nam je da nam uzima 2 zarađene plate. Znači, to je 12.000 mojih dolara zarađenih i 12.000 dolara njegovih zarađenih, bez bonusa. Saopštava mi da nam uzima 24.000 dolara. 24.000 dolara koje sam ja pošteno zaradio, ja sam radio za to. Ti si ponudio posao na internetu, ja sam prihvatio, potpisao ugovor, zaradio sam, taj novac, nemaš pravo da mi ga oduzmeš. Ni pod jednim članom u ugovoru nije pisalo da oni imaju pravo meni da oduzmu taj novac. Znači, ni pod jednim članom. Nema veze. Ja govorim, boli me kurac. Boli me kurac, ako sam kriv, prihvatit ću kaznu, uzmite pare, ne interesuju me pare. Kuljo govori isto. A vjerujte mi da su nam te pare bile bitne u tom trenutku, to nije mali novac, ljudi. 24.000 dolara, to je 20.000 eura, to je moj Range Rover. Znači, mogli smo kupiti još jednog Range Rovera, realno, jeli? Ali to nije sve. Ja bi bio srećan da sam izgubio samo 12.000. Govori nam da nam oduzima 2 zarađene plate. Hteli su tada permu pa su me zvali da pitaju za mišljenje, pošto sam u tom periodu bio Grandmaster gde sam rekao da su obojica top momci i da je nesporazum. I zamolio ih da razmisle, ne bude oštri. Evo, eto, evo, nek vam guh potvrdi da li ja išto od ovoga lažem. Saopšteno mi je da oduzimaju te 2 plate i da, znači, to su plate ljudi koje sam ja zaradio 3 mjeseca ranije. Znači, ja sam 3 mjeseca ranije radio za tu platu. I zamislite, radite mjesec dana i čekate, brate, čekate 3 mjeseca dobijete platu i neko vam i uzme. Ali nema veze, nema veze. Ja se ne bunim, uzmi. Ali nam je saopšteno da dobijamo ban na po 2 mjeseca. I ja nisam smatrao u tom trenutku da je to fair. Jednostavno, za mene to nije bilo fair. Ne može mi biti fair, brate, da ne, ono, realno, jednog od najjačih streamera sa platforme ti oćeraš zbog par uvreda. Ili da mu oduzmeš kliki novac. I s tim banom na 2 mjeseca mi oduzimamo, mi gubimo pravo da radimo za 2 nove plate.
za dvije nove plate. Ja sigurno ne bih bio ni jedan program na trovu osim master. I sad da se vratim, uvijek bih bio master. Ja znam. Ne bih bio možda ponovo prvi, drugi, treći, ali bih bio u prvih 7-8 sigurno. Sigurno. Ja ono, brate, klinac, kidara, kažem vam, bio sam izgasiran, puklo me sve, popularnost, novac, tako dalje. I ja sam smatrao u tom trenutku da to nije bilo pravedno i onda sam baš ono ponio se kidarski, svašta sam rekao ovome mom agentu, baš sam mu svašta rekao. To je seljački, to je seljački. Trebao sam da budem pametan, iskuliran se ovo ono, hoćete da me puštite nas, doćete, nećete da me puštite, ne morate, čao. A mene ono, znate ljudi kako sam se osjećao između perioda kad sam banovan na trovo i kad se desilo ono raspadanje Paname prvo. Tad sam se osjećao najgore. Zašto? Niko od streamera nije mogao da igra igrice sa mnom. Gdje se čujem u pozadinu, kažnjavali su ljude. Karl Cox je došao kod mene u Beograd, streamovo, ja sam se probudio i čuo se moj glas kako se budim. Neko je to gledao, zato što trovo ima vardene. Vardeni su špijuni. Znači, vardeni nisu nikakvi admini trova, nego su špijuni Balkanci koji špijaju za pare. A oni špijaju za pare. To vam je Varden. Da ne mislite, to je jedini njegov posao. Ide i prevodi ovome šta si ti rekao u svom streamu, saznaje i tako dalje. I neko je vidio kod Karl Coxa da sam se ja probudio i rekao dobro jutro, alo. I on meni govori iz kompjutera, brate, ne radi mi dobro GTA, ja mu govorim kako da namjesti i vraćam se u sobu da spavam. Karl Cox dobija ban nekakav i oduzimaju mu platu. Ja rekao, šta dalje? Ni sa kim od streamera ne mogu, razumijete, svi su u trovo gasu, svima je trovo zanimljiv, prate trovo. Ja nemam akaunt, ne mogu da gledam ničiji stream. I ti si automatski izolovan. Izolovan si od ekipe, ne možeš više s njima. I ne znam, ono, za 7 dana sam smršao, tad ljudi 10 kila bio. Za 7 dana sam smršao 10 kila, samo sam pio vodu i jeo sam jednom u 3-4 dana. Znači, zamisli 10 kila smršaš za 7 dana. Jer to je stresno za mene bilo, brate, kažem vam. Posebno u tom periodu sam bio baš usamljen. Tad se Huljo vratio u Crnu Goru, bio sam gore u Beograd. Bukvalno nisam imao s kim da se družim. Tad sam počeo družiti s nekim novim ljudima. Baš mi je teško padalo, ali Bože moj, to je život, ljudi, jednostavno morate ono s nekim stvarima da se pomirite, da ih prihvatite i ne možete da dozvolite ništa da vas gazi. I svake situacije treba da vidite kakve ste greške napravili, da ih ne biste napravili sljedeći put. Da ih ne biste napravili slučajno sljedeći put. Zbog toga što sam se ja tako ponašao, kao dobio sam uslov od trovo agenta da dobijem unban. Slušajte ovo sad, molim vas. Dobio sam uslov da rejdujem streamere, da dok sam live na YouTube streamujem i rejdujem streamere na trovo koji nisu u trovo pesto. Od mene su tražili da im pravim nove streamere, nove popularne ljude, nove akaunte, nisam ja glup, ljudi, razumijete? To je reketiranje. Pošto sam ja optužen prije par mjeseci, sam ja reketirao nekog, ne, ovo je. Uslovili su me da ću dobiti unban ukoliko budem rejdao streamere. Prvi mjesec kad sam to radio, 15 ljudi koje sam raidovao su bili od Silvera do Diamonda. 15 ljudi koje sam raidovao su bili od... Razumijete? Javio sam se agentu i pitao ga da li ću dobiti jedan ban. Mislim da sam sad zaslužio ono, kajem se zbog svega što sam uradio. Ja se stvarno... Jebiga, kajem se, brate, nije mi za pohvalu, brate, da sam se svađao s nekim javno. To mi je moglo biti za pohvalu prije 3 godine, do toga imam pregleda i svega. To je, brate, ne mogu ja šutra da izađem u grad nekoj djevojci da se pohvalim, sinoć sam se svađao na YouTube. Ona će reći vidog retarda, retardiranog, igra igrice, svađa se s ljudima. Meni to nije za pohvalu, sad ne znam vas, ne znam streamere koje gledaju, u nekom su drugom gasu, ja živim neki drugačiji život. Meni to je, ono, loše. I, brate, pitam čovjeka, rekao ćeš me unbanovat, brate. Kaže, morat ćemo još da razmislimo.
E, rekao, nećeš ga razmišljati, ja ti se kunem, ponovo sam počeo da ga psujem, svašta sam upisao. Opet sam ispao kidara. Ali to sam ja, ja se ne foliram, ja ću svjesno otići 10 stepenica unazad, jer ja idem srcem, ja idem onako kako mi je suđeno. Ništa ne radim isplanirano, nikad u životu ništa nisam isplanirao. Server ovaj što držim godinu i pol i sve je to iskreno, sve je to iskreno, razumijete? I onda je on tu rekao, e druže, ti sad nećeš dobiti tan ban sigurno. On rekao, ti druže nećeš dobiti tan ban sigurno, nemoj se nadati. I tad sam upao u depresiju, brate. Tad sam upao u depresiju, počeo sam da streamujem kocku. Uzimao sam mnogo veće pare nego na trovo. Ali ukapirao sam kasnije da je loše streamovat kocku, jednostavno sam od toga odustao, zato što počeli su da mi se javljaju ljudi da su gubili pare, jer ono, gledali su mene kako kockan dobijam, ali ništa od kocke nije bilo fake, da neko ne pomisli. Znači svaki put kad sam dobio sam te pare, i kad sam gubio sam te pare, svoje pare. Ali sam shvatio da to nije lijepo, nisam lijep primjer da me gledaju mlađi, i ono, rekao sam ne želim više pare od kocke, ne znam koje da mi ponude, ne treba mi. Drugo je kad ti staviš reklamu na Instagram, ne znam, sliku s kladionice ili nešto, ali kad baš streamuješ kako kockaš, kako dobijaš novac, kako gubuješ, kako gubiš, ljudi su gledali moje reakcije, svašta nešto, nisam to želio i odustao sam od toga. Ali da se vratim novo. Bio sam u depresiji, znači svaki dan sam izlazio. Svaki dan sam izlazio. Nikad za to ne trebaš osjećati krivicu jer nisi rekao da troše svoje pare, to je do tuđe glave. Znam Tinex, znam, ali... Brate, naš, javi mi se momak, kaže mi, brate, neću danas moći da jedem u školu zato što sam prokuskao pare, gledao sam tebe na stream. Neću ja to, neću, ne želim više da dozvoljavam da mi neko sutra može reći ti si to i to loše radio. Ružno je to, pred bilo kime da se predstavljam, da li sutra pred nekom novom velikom firmom, pred nekim biznis partnerom, bilo šta. Ljudi moraju da imaju self control, u pravu si, ali bolje da ja sebi, namirio sam se, razumiješ? Ispravnije mi je da zarađujem pare tako što ću streamovat GTA, jer mogu i to. Mogu i to. I što bih, bolje da izaberem bolji put. Ali kažem, bio sam to vrijeme u depresiji baš. I ono, ukapirao sam da sam izgubio. Po prvi put u svom životu, ljudi, svjesno znam, rekao ono, Lux27 je izgubio. A ja mrzim da gubim, ljudi. Sve što radim u životu, volim da sam prvi, volim da sam lider, volim da sam glavni, ne u posljednje vrijeme, ali taj period, znači baš ono, ako nisam glavni, nije mi to to, volim da se ja pitam, zato došao do toga da sam otvorio server, nije mi odgovaralo kod drugih ljudi, otvorio sam sebi server, razumiješ, volim da sam sam svoj šef, nikad u životu, ne znam da li ćeš sutra morati, možda ne bude YouTube, ne bude interneta, ne znam nije šta može se desiti, pa da budem morao da radim fizički, pa ću morati da imam šefa, ali... Toliko sam narcisio da sam uvijek bio, da sam jednostavno sebi rekao, morat ću da budem solo igrač, razumiješ? I to je to. I brate, gledam ovako, rekao, izgubio sam, brate. Izgubio sam. Oni su pobijedili. Trovo i dalje funkcioniše, streameri streamuju, zarađuju pare, imaju gledalaca, dobro im je, kuliraju. Ne moraju se cimaju na YouTube ovo ono, ne moraš da se cimaš da tražiš nove poslove, da tražiš ugovore, da tražiš firme balkanske. Rade na trovo, boli ih kurac. Evo da ispuštujem Janku u majicu. Mada sam se s njom mogao bi i presući, ali neću sad. I brate moj, gledam ono, rekao, izgubio sam druže, izgubio sam. I... Da popijem malo soka. Jebi ga, ljudi, dugo pričam, ali ovo meni... Ja, ono, baš je ostavilo posljedice na meni sve ovo što se desilo. Brate, kad sam ukapirao da sam izgubio, rekao, javit ću se ja ovom liku, znaš. Rekao, javit ću se ovom liku, agentu, izvinut ću se. Ako prihvati, prihvati, ako ne prihvati, ne prihvati, ne znam. Izvinuo sam se, brate, iskreno, od srca, stvarno sam se izvinuo i pitao da li mogu nazad. Na što mi je on rekao da i mogu i ne mogu. I nisam ga ukapirao, bukvalno ono, daj mi nejasne odgovore.
I ja ga pitam jedan dan, drugi, on meni prestao da odgovara na poruke, ljudi. I nije mi odgovorio na sedam dana na poruku. Nije mi odgovorio sedam dana na poruku. I brate, šta ja tu da radim osim da pošaljem mail Trovu ili nekom drugom agentu? Jer biste isto uradili, šta drugo da radim? I ja sam sastavio mail, profesionalno, znaš koliko profesionalno mail, sastavljam i šaljem, prvo sam se javio Trovo Instagramu i oni mi kažu, ne možemo ništa da ti pomognemo, javi se na customer, ovaj support, trovo.live, taj njihov mail za kontakt njihove podrške, njihovog tima. I ja pošaljem druže mail i pitam, druže, pitam ih, reko, ljudi, možete li mi reći, stvarno se kajem, promijenio sam se, nije mi milo zbog toga što sam uradio, ja stvarno želim i volim da streamujem na Trovo i vratio bih se rado, iskreno vam to kažem, to je istina, na Trovo je mnogo lijepo, što ne bih streamovao tamo. I ja njima sve to sastavim i oni kao, mi kapiramo sve to, drago nam je da si ti vidio da si pogriješio, ali tvoj akaunt je nažalost banovan perma. I ja kad se to vidio, malo ono naš razočaran, ali rekao, jebi ga, dobio sam perma ban i to je to. Ja rekao, ajde da pitam još ovo, otkud sam mail, rekao, ljudi, da li ja mogu da napravim novi akaunt? Da li ja mogu da napravim novi akaunt na koji ću streamujem, počeći iz početka, jebi ga, vamo sam imao 45.000 followersa, vamo imam nula, ali počeći iz početka, borit ću, streamovat ću, 4 mjeseca opet za prvu platu, nije mi problem, streamovat ću, streamuje mi se na Trovo. Dobijam mail, dozvoljeno vam je. Ja u tom trenutku sa Šćepom i Jankom u Čanj smo spavali, čini mi se. U Čanj smo bili tu noć. Kod Shady-a u hotel. 5 ujutro. U 5 ujutro sam ja dobio odgovor na njihov mail. Oni mi govore, možeš da napraviš novi akaunt. Izbacam story. Ljudi, danas u 2 izlazi klip. Jedva čekam da vidite. Ne mogu da spavam od sreće. Pišem u Panaminu grupu. Sjećam se, Gala i Johnny su bili budni. Pišu, au, jel moguće, dobro je, čuti, samo streamuj, sad vrati se da radiš, ovo ono. Jer ja bih streamovao, ljudi, preko dana, ali na YouTube mi se ne isplati streamujem preko dana, manje ljudi gleda i onda ako upalim live i uveče neće poslati notifikacije. I onda sam osuđen da streamujem samo uveče, jer YouTube je komplikovan. A na Trovo mogu da upalim kad oću. Mogu da upalim kad oću i onda ću više igrati na server. Jer ja ne volim da igram GTA ako ne streamujem. Razumije, vejstovanje mi je vremena. Zašto bih igrao GTA off stream? Zašto bih igrao GTA off stream? I meni top. I ja zaspao u 7. Ja zaspao u 7. Isto ono, ishajpovan i to, ne mogu da spavam. Budim se, neđu 1.5. 1.5 čini mi se, budim se. Janko i Šćepo hrču i dalje. Ja na telefon, ono naš, provjeravam sve. Ja imam za svaku aplikaciju na telefon ugašene notifikacije. Znači, meni ne može da stigne ni jedna poruka dok ja ne uđem u tu aplikaciju. Znači, ono, dobijam dosta poruka i tako i to sam uradio. I kad se probudim ujutro, ljudi, ja prvo ovako otvorim Instagram, otvorim Snapchat, otvorim WhatsApp, otvorim Viber, otvorim YouTube. Tad sam otvarao davno Trovo, šta imam da pogledam, i posljednji je Discord. Jer i na Discord zna neko da mi piše, imam par ljudi koje nemam kontakt na neđe drugo nego samo na Discord. I palim Discord i dobijam poruku od ovog mog agenta koji me napušava zato što sam se ja javio customer support u Trova. U fazonu, sram me bilo, ne možeš, ne smiješ da se javljaš drugim ljudima, možeš da pričaš samo sa mnom, zašto si se javio tamo, ne možeš da napraviš ni novi akaunt, ne možeš ni na stari, ne možeš, banovan si kod nas, doviđenja. Ja mu pišem, rekao, brate, nisi mi odgovorio na poruku 7 dana. Nisi mi odgovorio poruku na 7 dana i ja sam se javio njima i ti sad mene kažnjavaš što se nisam javio tebi. Rekao, brate, pa nemoj me praviti budalom, jebote, nisam retardiran. Imam i ja, alo, baš ono, prave me debilom. Baš, ne da je trol, nego ono, najjači trol ikad. I ja ukapio, rekao, druže, od ovoga nema ništa. Od ovoga jednostavno nema ništa, kraj, neće da me unbanuju, zašto ne znam, ali mora mi biti krivo jer vidim da se ljudi, znači, psuju se ovo ono i ne dobijaju ban, a ja sam za par ureda dobio
permaban, a da vam kažem ja ljudi, ja nisam dobio zbog uvreda permaban, nego zbog onog Discorda. Zato što je 7-8.000 ljudi upalo na Discord, njima pao Discord. Imaju posljedice i dan danas toga i vjerojatno zbog toga.